saziv parlamenta ući će u istoriju. Glasovima poslanika vladajuće koalicije ukinuto je obavezno služenje vojnog roka. Većina poslanika bila je u vojsci. Da, ja sam služio vojsku u Puli, u Titovoj gardi i nosio sam šapku. Naravno, služio sam Jugoslovensku narodnu armiju. U Valjevu, bio Nišandžija na minobacaču 120 mm. Ja sam služio vojsku i ja sam rezervni potporučnik. A u armiju su ispraćeni uz muziku i veselje. A kad ste išli u vojsku, ste pravili proslavu, odnosno ispraće, kako se to da. Popularno u Srbiji? Ja. Veliki neki? Pa nije bio mali, bilo jedno 50-ak ljudi. Ali je bilo u stanu, tako da nije bio onaj ispraćaj, da kažem, na livadi. Naravno, nisam ja, pravili su moji roditelji. Onako, sa velikim brojem gostiju, više dana? Pa nije to bilo po šatrom, u svakom slučaju to je bilo u mojoj rodnoj kući, jedan dan za prijatelje, rođake, a drugi dan za moju ekipu, da ne kažem, moje društvo. Da, jesam 90, odnosno 79. godine, kad sam imao 19 godina, i moj otac je tada meni pravio ispraćaj u vojsku. Veliko slavlje, puno gostiju ili... Da, to je tradicija, kada Srbi nide rad u vojnike, bilo je dosta gostiju, ne znam koliko, ali kod nas je običaj, pošto živim u selu, ima 2000 stanovnika, da se zove svaka kuća kad se nešto slavi. Bio je veliki broj gostiju. Ali misli da će sada da bude manji ispraćaj, odnosno da će ta tradicija da... A sada više nema ispraćaja. Ispraćaj su bili dobar način da se dopuni budžet, kažu ugostitelj. Nadam se da će posle ukidanja služenja vojnog roka i posle verovatno prestanka organizovanja ispraćaja i odlazak u vojsku, nadam se da će ljudi imati više para u novčaniku za klasičan odlazak u kafanu. Građani uglavnom podržavaju profesionalizaciju vojske. Podržavam formiranje profesionalne vojske jer kao što postoje razne zanimanja tipa električar, doktor, lekar, zašto ne bi postali zanimanje profesionalnih vojnika? Znači, biti žalosti među ljudima, nema više oprašta i neke sve to. Pa verovatno zbog toga hoće, sigurno. Loše treba da bude vojska služenje. Jel bi rado išao? Išao bi rado. A kaže, samo još jedno pitanje, kaže, ljudi, hoće žaliti sad od oproštene, to nema više. Hoće, nema razlog da snapi. Možda bi trebalo da se služi i dalje, ali da to bude stvarno kraće. Ko ne ide u vojsku, nije pravilno da se ženi. A koji već ide u vojsku, taj odmah se može ženi, kaže, čim dođe iz vojsku. Dobrovoljno služenje vojske pod oružjem biće omogućeno i ženama.